Prijem zahteva za ostvarivanje prava na ovogodišnje subvencije komunalnih usluga iz budžeta opštine, računa za vodu ili objedinjenih sa računima za iznošenje smeća za određene kategorije građana u Centru za socijalni rad još uvek je u toku. Sva lica koja budu podnela zahtev do kraja februara, njima će da važi praktično od početka godine pa do kraja godine. Svi oni koji budu svoje zahteve podneli u martu, njima će subvencija važiti od marta pa nadalje, odnosno od meseca u kom podnesu zahtev pa sve do kraja godine. Do sada je uglavnom veliki broj naših korisnika je već podnelo zahteve. Do sada je podnelo oko 3900 zahteva za 40% naknade za utrošenu vodu i oko 1600 zahteva je podnešeno za 95% naknade za utrošenu vodu i naknade za iznošenje smeća, što je ukupno oko 5500 zahteva je do sad podnešeno. Praktično se još malo pa bližimo onoj cifri koja je i prošle godine bila do kraja februara meseca podnešena. Građani koji nisu još uvek mogu obaviti pojednostavljenu proceduru obnavljanja, odnosno ostvarivanja po prvi put prava na subvencionisane račune. 40% naknade za utrošenu vodu, njima treba samo račun od vode, lična karta isfotokopirana ili ako je čipovana mi ćemo ovde da je očitamo, ili ček od penzije ili uverenje sa biroa, bilo koji osnov za oslobađanje. I ovde ima da uzmu dva zahteva da ispune, to je to. Tako da je procedura maksimalno ubrzana i skraćena. 95% subvencija ostvaruju određene kategorije koje ispunjavaju strogo propisane uslove, zbog čega za svakog člana domaćinstva potreban određeni dokument kojim se potvrđuje određeno socijalno, odnosno zdravstveno stanje. Gotovo da su svi iz ove kategorije do sada podneli potrebnu dokumentaciju centru. Inače, prijem zahteva se obavlja u kancelarijama 6 i 12 administrativno-pravne službe svakog radnog dana od 8 do 14 sati.